Šokantna ispovest. Izvesna gospođa Vesna, kod koje Milica Keme sa sestrom Mirelom otišla živi se 4 godine, tako što je neko vreme provela u domu za nezbrinutu decu, nedavno je demantovala za drugarkinu potresnu životnu priču. Ona je tom prilikom istakla nisu bile kod nje 11 godina, već 9, te da ona nije monstrum kakvim je predstavljena, kao i da su Milica i njena sestra krale i dovodile muškarac u kuću. Mirelu su te reči veoma pogodile, pa se odmah oglasila i podržala sestru sa kojom nema ko nije plakao dok iznosila detalje odrastanja sa, kako ona kaže, psihički nestabilnom i agresivnom ženom iz Bele crkve, koja je nju njenu sestru zlostavljala i psihički i fizički. Veoma sam potresena njenom izjavom, kakve sve laži ispričala, ja sam prosto u šoku kako može da izgovori toliko gluposti, da toliko zla želi jednom detetu, šokirana sam. Te laži da je Milica dovodila muškarcu u kuću i da je zbog toga kažnjavala, kako može dete od 11 godina da dovodi muškarcu u kuću. Ja znam da ona mrzi muškarce, ali baš toliko mržnju da reflektuje na nas, to je apsolutna laž. Ona nama prebacuje neka mora, banje, mi smo 2 puta išli na more, i to jedno preko Crvenog krsta, drugi put preko škole. Ja se nadam da je ljudima jasno o kakvoj ženi se radi i da će sami da zaključke. Neverovatno je da je ona takva da nas mrzi, a prošlo je više od 10 godina. Mi smo gledali kao majku. Uopšte mi nije lako, ovo me mnogo uznemirilo, kaže Mirela. Ja nju nisam videla ni čula 10 godina i taj njen način na koji priča vraća mi se slike, batene, brutalne batene iz svakodnevnice. Tukla nas, kajšem, raznim predmetima, to se može da se proveri u socijalnoj službi. Ja ne mogu da razumem da ona toliko laže, kaže da nas je tukla samo jednom jer smo mi nešto krale. Kako možemo da u toj našoj kući od žene koju smo gledali kao majku da krademo? Možda smo uzimali neke slatkiše, ali to su dečija posla. Žena psihički nije normalna. Mi nismo imali ni mašinu za veš, prali smo na ruke, izbacivala nas iz kuće, spavale smo u dvorištu sa životinjama, pa kao smo doživele. Ona mrzi muškarca, sama kaže da nema muža preko 20 godina. Ona je muško mrzac toliki, ispričala je Mirela. Ona je takođe progovorila i o optužbama da se Milica bavi nedozvoljenim poslom. Mene te priče da se Milica bavi tim poslovima nisu potresle, dale izjavu neka devojka koju ne poznajem. Ja zaista ne znam koje je u pitanju, ali to je laž, istakla je Mirela, pa dodala da je njena sestra borac, a ne žrtva. Svoju tešku životnu priču Milica sama iznala i doživjeli su je kao žrtvu, ali to nije sve. Izašla je kao pobednica i sama je to istakla. Osjetili su je kao konkurenciju, pa pokušavaju da je slome, jer vide da je ranjiva i osjetljiva. Milica nije žrtva, ona je borac. Ne bih Filipa komentarisala, ona je u taj odnos ušla srcem, ali trebalo da go pozna. Slažem se da veći deo Srbije zna ko je Filip, ali ona nije znala, ja ju ne želim nikog iz Bele kuće, treba da nastavi da gura sama, priče sa muškarcima i nisu potrebne, kaže Mirela. Inače, izvesna gospođa kod koje su sestre živjeli, navodno je krila od devojčice da mu je majka umrla. Vesna je nama rekla kako je naša majka nas ostavila i kako je ona bila žena koja je širila nogi i ostavljala decu i da će to tako i raditi Milica. Mi smo kasnije saznali da je naša majka umrla 2000. godine, to je ona sakrila od nas. Ona je imala srčane probleme, umrla je jako mlada, završila je Mirela.